Zdravo ljudi, danas smo se okupili posebno prilikom da govorimo o poklonima. Novi križevni Malibu u kome ćemo govoriti o Uglješi Šajtincu, kao što stoji već u opisu videa i kao što stoji u naslovu. A zašto? Pa razlog je jednostavno, iako je Živko hteo da govori, čini mi se o... Hteo sam o njegovim dramama, o Huddersfieldu sam planirao da napravim posebno Librikant. Da, i ja sam isto razmišljao Librikant da pravim o njegovom romanu Sasvim skromni darovi. Međutim, onda se desa jedna interesantna situacija, da je osoba koja se potpisuje kao Behemot i nećemo otkrivati njegovo pravo ime i prezime, ali ga pozdravljamo. On je neko ko nas prati od samog početka i meni je prišao na sajmu knjiga i poželeo je da meni i Živku pokloni jednu knjigu koje su, do kojih je njemu, ajde da kažem, na neki način stalo i za koje je smatrao da su značajni i želeo je prosto i da i mi nešto progovorimo o njima. E sad, da li je mislio u inbox ili da napravimo video, nismo se konsultovali sa njima, ali smo smatrali da bi bilo lepo svakako da govorimo o Uglješi Šajtincu, da spojimo lepo i korisno. I ona mi je poklonio, meni je namenio knjigu Banatorium Uglješe Šajtinca, a Živko je dobio drugu knjigu koja je... Da, Nedovršeni posao Tomas Ligoti, o njoj ću nešto kazati na kraju ovog snimka, tako da budite strpljivi. Tako da to će biti bonus u ovom videu, ali generalno pričat ćemo o Uglješi Šajtincu i napravili smo jedan mali... neću kažem toliko eksperiment, pošto smo upoznati sa njegovim dramskim pisanjem i sa njegovom prozom, čak i da je pisao knjige za decu, to je jedino što mi je bilo zanimljivo da otkrijem. Ali ja sam se koncentrisao na prozu, Živko na drame, pa ćemo baš iz tih različitih uglova nešto da pričamo danas o njemu. Još jednu zahvalnicu smo dužni, dragi Ilija Rajačić je meni pozajmio dve Šajtinčeve knjige sa dramama do kojih je nemoguće doći. Ilija, hvala ti. Eto, pročitali smo nešto o jednom od tvojih omiljenih pisaca, pa vidjet ćemo, uključit se u komentaru, ali vraćamo se ipak na poklon koji smo dobili od Behemota, Panatoriju, Maska, kakvi su ti? Da bismo skratili ovo naše librikantisanje u okviru Maliboa, da. Reću da koliko mogu budem sažet, pa zato u ruci držim njegovu Šajtinčevu kraću prozu, koja, kao studije slučaja, ćemo ovog puta iskoristiti Banatorium koji sam dobio na poklon i Ženu iz Huareza koju sam uspeo da nađem u biblioteci. Ja sam imao mnogo više sreće, sve što sam tražio našao sam. Pa eto, jedan od nas. Ove dve knjige su bliske, čak i kada autor govori o Ženi iz Huareza, kaže da je neki logični nastavak Banatoriuma i to je njegova kraća proza koja u velikoj meri tematizuje rodni Banat koji on izgrađuje kao jedno mitsko mesto i u tom neologizmu koji, da ne obesmišljavam tumačenjem, Banatorium dovoljno vam govori koliko se potrudio da od toga napravi nešto što možete da pronađete vi već u tradiciji. Mislim, način na koji izgrađuje svoje Bjelopolje, recimo Bulatović, ima nešto od toga mraka u koji vas uroni i Šajtinac. To je neko beznadni prostor koji on izgrađuje, naročito u Banatoriumu, gde prvi deo zbirke je posvećen upravo izgradnji tog mesta i mnogo manje su u fokusu ljudske sudbine, dok u drugom delu se više koncentriše na to kao kakav utisak istorija i okolnosti, kako one utiču zapravo na ljudske sudbine. Naravno da se hvata marginalnih ljudskih sudbina, da je vezan za svoje likove i da negde ono što je posebna osobenost je njegovo pripovedanje, načina koji uvlači svojim neupravnim govorom, kako vas uvlači nekim tokovima svesti. To je ono što je definitivno za preporuku. On je za Banatorium dobio Andrićevu nagradu, ako se ne varam, to me malo iznenadilo. Meni nije cel, ima 11 priča, čak i jedna u okviru ove priče moje, Kosmos je Srbija. Kao malo igra rečima, ali generalno taj ontološki značaj koji za njega ima generalno mesto o kome pripoveda. Žena iz Huareza je kao nastavak i tu malo prelazi granice Banata, pa onda imamo tu neku meksičku priču, ima malo migrantske krize, tako mu se zove jedna priča, ima neke i angažovanosti tu, potresne priče, vrlo diskretno provlači te ljudske priče i ljudske sudbine pred kraj. To je ono što ja recimo najviše volim kod njega, što
atmosferu ima atmosfera, vrlo precizno pripovedanje, ali dobijamo mnogo o ljudskoj nekoj sudbini i onda samo ti provuče jednu rečenicu gde ti shvatiš zapravo zbog čega se vodi taj isprazni dijalog između dva junaka. Znači, ne objašnjava ti ono što je najvažnije, što bi bila istorija nekog života između dvoje ljudi i neke porodice, nego ti više govori o posledicama toga. Mislim da se on tako odnosi generalno i prema istoriji, da mu je mnogo važnije da obuhvati posledice velikih istorijskih zbivanja, nego zapravo uzroke za to ponašanje. Što je, kad ovako sad izgovorim glasno, kapiram da svi pisci zapravo imaju taj pristup. Ali da ne davim više sa ovim, Žena iz Kuareza je knjiga koja se ajde neki način nadovezuje, za koju on rekao da je izvor njegovih frustracija ispisanih na papir i da on svaku priču mora da završi pre nego što će počne novu. Ok, šta bi preporučio neku priču iz zbirki? Pa, Žene iz Kuareza bih preporučio baš zbirku koja nosi naziv Žena iz Kuareza i Migrantska kriza. Tako da, eto, to je. A što se tiče Banatoriuma, tu ću napraviti jednu kontra. Znači, ne preporučujem priču Amiko, koja ima 60 strana i koja je ubedljivo najduža priča u zbirci koja ima 11 priča i preporučujem im ostalih 10. Malo se šalim, ali više nekako baš odudara. On u svakoj priči ima drugu pripovednu strategiju, stilski je nešto neobičio tog svesti. Menja kako je tačno. Pa menja, ali suštinski ton ostane isti, pa ti ne možeš mnogo to da provodiš, što je možda dobro. Ali zbirka je mnogo kompaktnija meni bez te priče. Volio bih da čujem šta drugi kritičari neki tamo govore o tome. Izvolite drugi kritičari da kažete nešto o toj priči. Uglavnom, ona je eksperimentalnog tipa, malo više od ostale. Od ostalih priča u pogledu da s jedne strane ima neki apsurdni zaplet, ala ono Harmsove priče, a što se tiče same odabira leksike i načina na koji pripoveda, koji manir bira, je blizu onih, ne znam, stilskih vežbi Raymonda Kenoa. E sad, njega sam pomenuo zato što on eksperimentiše nešto. Ovde ima neki manir koji je možda i Ulipovski, jer na svakih recimo dve strane menja slovo koje će da dominira na leksičkom planu, ne znam sad koliko je to jasno. Radi, on sad kreće priča i svaka peta reč je na slovo A. Međutim, onda poslije ide na B, na V i tako pravi celu azbuku tokom priče, ali se osjeća kako to opterećuje priču i da on namjerno koristi neke reči koji su stručni medicinski termini, kao kad bi stavio sad malo, ok, alkoholizam, ali kao alopecija, adiktivnost. Tačno osjećaš kako to na leksičkom planu odudara od onoga što on radi u ostalim pričama i nekako povremeno traži od tebe žešću pažnju da ti to povežeš konce njegove rečenice, a pitanje je šta na kraju dobiješ. Da li priča je jedna velika igra ili si dobio nešto od nje. Naravno što on pravi jedan mrak od tog Banata i onako baš bih volio da mi on objasni šta je nam ravo s tom pričom. Ok, sad bežimo na drame, vraćamo se prošlost 99. Bombardovanje, tada njegova drama Rekviziter se igra u ovom Beogradskom dramskom pozorištu, čini mi se, i to je početak njegove dramske karijere, Šetinac i profesor u Novom Sadu, predaje na dramaturgiju i osnovno obeleži i snaga njegovog stila, njegovog izraza jeste upravo to, ti sasvim skromni darovi, znaš, ta skromnost i negde ta snaga onog svakodnevnog, običnog čoveka koji je pritisnut nekim istorijskim događajem jeste ono što ga karakteristiše i ta drama Rekviziter, svaka preporuka, za nju Portret, eto, pitanje je jedna drama ono, naravi sa starim rekviziterom koji odlazi iz pozorišta, odlazi u penziju, a nema ko da ga zameni i počinje da prodaju sve one predmete, sablje, stolice, mitraljeze, sve ono što je on skupio, počinju da prodaju. I negde sam shvatio tu dramu Rekviziter kao komentar njegov gde on pripada u pozorište, gde Šajtinac vidi pozorište i on uopšte nije, ne voli taj post teatar, znaš, ne voli to da pisac i tekst prestaju da budu važni, a da dominira gluma, da dominira komunikacija sa publikom, da drama postaje performans, a ne više išita nekog teksta, znaš, i ono taj teatar režije nije nešto što se Šajtincu sviđa, on je Aristotelovac u suštini, imamo likove, imamo dijalog, imamo tekst i Rekviziter to pokazuje u najbanalnijem smislu,
što je glavni lik onaj kome je stalo do materijalnih stvari u pozorištu, do rekvizita, koji ne da da mu iznose, da mu bacaju stvari koji brije ljude, koji... Ima metanivo. Da, da, ima metanivo. To je čovek koji, on i neki drugi deda koji je imao, valjda, da li bio montažer, izvinjavam se, ne mogu se setiti, šta su statirali kao Napoleon i Karađorđe u nekoj drami, znate. Tako da drama je baš zabavna i pokazuje važnost tih malih ljudi, čistačica i slično, kako na njima počiva to pozorište, tako za rekvizitera svaku preporuku, recimo, ne znam, kako laže i paralaža stereo, kad igraš moraš da imaš tačno tako izvezene neke piškiriće sa strana, možda imaš kandilo, zna se gde stoji ikona, znači svak sve mora da se zna gde je šta i kako stoji, i drama pokazuje neke njegove postupke, važnost muzike, koja kod njega stalno dolazi u dramu, znači oni songovi, ali ne recimo kao kod Milene Marković kad oni preovlađuju u odnosu ili kod Brehta, u odnosu na sam tekst, na same likove, znaš. To simboli takođe su važni, biti, znači svaka preporuka, preporučujem rekvizitera, tople drama, Đuze Stojiljković ga je igrao i ovo ima lepu posvetu. Druga drama, Pravo na Rusa, njegova diplomska drama, diplomski komad, i ono, malo je slabije, ima više likova, brzo se menjaju, neke situacije su malo nategnute, nekad likovi pričaju da bi gledalci saznali ono što treba da se zna, dijalog nije svaki put uveriv, ali ima i tu sjajnih momenta, recimo scena opisivanja kako je počeo Prvi svjetski rat, neki ruski mladići u Rusiji kradu drnu građu i psuju, zezaju se, usput saznam da izbio rat i vidi se kako je za njih rat nešto nestaro, nešto što nije tu opipljivo, ali ubrzo ih uvuču u svoju tragediju. Pravo za Ruse, inače, u banatska tema i tu takođe. Važno, ali to će zaokružiti kad dođemo do drame Banata. Znači, nisi da nadovezu na Banatorijum sa Banatom, sad ja probam da se nadovežem na neke stvari koje si rekao, između ostalog mi je bilo interesantno baš za male ljudske sudbine, to sam i ja rekao, rekao si i ti, pa se setio, zajedno smo išli na krokodil, kada je Basara rekao da je njegov manir zapravo drugačiji, da on više voli, da to ti ljudi koji su svašta radili, koji su krivi za određene istorijske greške, koji svašta pričaju, da su oni dužni sada da prođu kroz njegovo sito i da vidimo... Parodiranje kroz njegovu... Tako da se on hvata ti krupnih događaja i bavi se konkretno važnim likovima. Ima nešto Čehova kod Šetinca. Ima nešto Čehovljevsko definitivno. Ima, a pomenuo sam Basara iz... Da li je on srpski Čehov? Ne, srpski Čehov. Dolazimo do to, titula, po jedan Čehov u svakoj književnosti. To. Ali mislim da on nije. Da, okej. Ne bih se složio. Dobro. Sljedeći roman o kome sam htio da govorim, mislim, ovo nisu bili romani, ali dobro. Uglješa Šetinac, Walk On. Kad sam vidio naslov romana, ovo je inače prosto iz 2007. godine, sad mislim, pogledaj zadnju koricu. Strava. Kapirat, ovo je objasnilo neke stvari. Walk On, kad sam vidio, naravno, osoba koja je trenirala toliko godina fudbal, prvo se seti Liverpoolove himne i pomislio sam da je Walk On with Hope is Your Alone. You Will Never Walk Alone, njihova himna. I najveća stvar što je u jednom trenutku glavni junak, jer je ovo neka vrsta i putopisa... Mi radio drama. Da, kao i emigrantske proze i šta god. I uglavnom, manifest razdraganog pesimizma. To je dosta onako i autopoetički spis njegov. Uglavnom, jedan lik koji pripovedaš dolazi do Liverpoolovog stadiona i pominje se himna, međutim, Walk On se ipak po nekom drugom tekstu, po drugoj pesmi nosi naziv, tako da pročitajte ako želite. A sa druge strane... Uuu, kakav teaser! Teaser, a da budem iskren, ne preporučujem ovu knjigu. Znači, Banatorijum i Ženu iz Huareza da, ali Walk On ne. Naročito što me je gadno razočarao, što jeste ovo rana njegova proza i vidjet ćete vi već kroz našu priču, ja mislim da postoji jedna jasna evolucija Uglješe Šajtinca kao pisa i da naročito u prozi što kasnije dela uzimate, to su manje više bolja. Jer to bar mislim konkretno sasvim skromni dar i ove dve zvijezde. To bi trebalo biti. Baš je tanko zato što se ovde brani. Ako išta mrzim, to je kada neko koristi romanesku formu kako bi kroz neke svoje, kroz meta komentare se odbranio od nekih napada koji su, da vam pojasnim, on je kombinacija, naročito u ovoj prozi,
kombinacija Basare i Zorana Ćirića na trenutku. U smislu, ima njegovu, ima satiru Basarinu i čak ovde nekad vrlo jeftinu sa onim imenima koje su toliko sugestivne, tipa Spasoje Neboderić. Znaš, kao, namerno pravi takve imena, čak sebe na kraju potpisuje, što kao aj nije loša, ali to je Basarin isto model. Ugliest Satanic, kao Uglješa Šajtinac. Veliki Bečker, crta Velika Britanija. Sam završetak je interesantan i pročitat ću vam samo pretposlednju rečenicu. Idite tamo gde su istočne granice Banata i uveriti se u njihovo nepostojanje. Ok, pokušava da raskine sve granice tog svog prostora kome se uvek iznova vraća, ali je mnogo više putopisna i dobit ćete naročito o Britaniji i o Belgiji dosta nekih, hajde, informacija na tom putovanju. Ima mnogo nekog pametovanja. Sve ono što je osobenost njegovih stila u ostatku prozi, recimo u kraćoj prozi. To me baš iznenađuje koliko su sasvim skromni darovi koje sam ja čitao zreli i ono, mnogo je manje takvih stvari. Pomenuću i njih kose, jer i kod njih ima malo drugačiji manjer u odnosu na kratku prozu koja je mnogo drugačije navijena. Mislim, osjećaš ti da je to njegov pripovedač, ali recimo ovde ne, i postoji deo u kome se bukvalno brani onako, priča junaku neko nešto je zamerio da mnogo koristi, primjer radi, u vašem prošlom romanu ste 75 puta rekli sranje i onda kao jebi ga, nisam stigao da upotrebim više puta. Suštinski, jedna od stvari koja karakteriše njegovu prozu, ti ćeš reći za drame, je da stvarno postoji jedna jaka potreba da, za telesnošću njegovih junaka, naročito muških junaka, ne libi se da psuje, zato sam pomenuo Zoran Ćirić, koristi žargon, koristi psovke, vrlo je jaka potreba, ne samo ono seksualnost, nego vrlo neke onako pornografske scene u mislima njegovih junaka, koje samo tako preseku razgovor ni iz čega. Znači, iz jedne najobičnije razgovora bračnog para, on izgovara nešto ne samo lascivno, nego onako vrlo perverzno. I meni, na primjer, to ne smeta u prozi zato što mi deluje vrlo autentično na mnogim mestima, kao nešto što ne bi trebalo da postoji neki tabu knjiženosti ili da postoji neka cenzura kada pisci pišu to, kao joj, ajde, ovo ćemo da ublažimo, ajde, scena seksa ima neku simboliku. Ne, onako, vrlo je materijalno, vrlo je onako telesan u tome, tako da meni lično ne smeta, ali se on ovde brani i prosto, ne znam kako bih ga karakterisao, meni ovo nije ni do kraja roman, vidi se da je i stilski onako dosta tralala, kao da je skupio gomilu nekih fragmenata i povezao, ima tu i nekih moralizovanja, ima onih iskrivljenih pametovanja, kao kad je neko bolji od drugih, pa kao je, sad ja neću da napišem neku mudrost, nego ću napravim nešto što je parodija na tu mudrost. Da li pripoveča na negativan junak možda? Možda je tako zamišljeno? Pa jeste, ali mislim, evo, namjerno sam ovako malo popljuo ovaj roman, zato što mislim da je ubedljivo najslabija stvar koju je napisao. Pa dobro, okej. Nećemo se više zadržavati na ovome. Okej, još jedan rez. Prelazim sad na dramu Banat. Dakle, istorijske drame su mu dve, Pravo na Rusa i drama Banat, gde obrađuje istoriju te oblasti u ratovima. Dakle, počevši prva polovina 20. veka, Banat govori o Drugom svetskom ratu, a Pravo na Rusa govori o Prvom svetskom ratu. I onda hronološki su postavljene. Opet je to negde malo me podsjetilo na ovu Tokarčuku. Znaš, ta migrantska tema, Banat, srednja Evropa, prostor u kome postoji Nemci i Srbi i dolaze onda i Rusi, različiti narodi, različite nacionalnosti, različite politike. Baš je široko i problematizuje političku situaciju i opet sudbinu ljudi u okviru te političke situacije. Drama Banat se koncentriše najviše na sudbinu Nemaca na tom području i dobra je, baš je dobra, ima nekih grotesknih scena, moćnih psiholoških odnosa u toj nemačkoj porodici gde sin odlazi u rat, gde želi da bude SS-ovac, a otac Jozef je onako pomirljiviji politički, ne bi želeo da mu, ne osjeća sebe isto kao Nemca, kao što su oni Nemci koji žive u Nemačkoj. Znaš, postavlja se to identitetsko pitanje i ne želi da mu sin učestvuje u tom ratu, onda se sin vraća iz rata, razočaran, ranjen, hendikepiran i unutar porodice dolazi do strašne drame. Istovremeno i srpski likovi se svađaju, dele se, oni koji sarađuju s Nemcima, oni koji su protiv Nemaca, ima dobrih simbola, muzika je takođe vrlo važna, devojka Nemica, ova
Margarita peva jednu pogrešnu melodiju koju je sama izmislila i ta melodija je negde onako simbolična u smislu da ona pokušava da napravi svoj život, svoju muziku, iako ne zna kako je prava melodija, kako je prava muzika, znaš, na tu neku melodiju, i onda je to je dobar moment. Tako da Banat bih preporučio, bolje mi je od Prava na Rusa, jer je dijalozi su mi temeljniji, likova je manje se smenjuju scene, možeš bolje da se zadržiš, manje su mi nagli neki preokreti i kraj te drame Banat je tako dobar, neću eto da vam ga otkrijem, ali tema Banata u istorijskog konteksta sa dobrim likovima, preporučujem kako je tu obradio. To drugačije, zanimljivo mi je da sam čuo tvoj utisak iz jedne savremenije perspektive, ovako istorijski nazad. Ovdje nema mnogo, u prozi nema mnogo istorijskog tog sloja, ali ima odnosa prema istoriji kome se uvek vraćamo. Evo ga jedan citat iz njegove, pa možda i uz Huddersfield, najpoznatije knjige koja je isto dobijala nagrade, Sasvim skromni darovi. To je moj prvi susret i jedini do pre, ne znam, desetak dana, sa Šajtincem. Ne računam, naravno, Huddersfield, koji sam prvo odgledao film, pa odgledao predstavu i tek onda pročitao dramski tekst. To je tek pitanje. Sve u svemu, citat kaže: "Jebem ti istoriju i velike događaje, čovjek mora da se izbori za pravo da umre izvan velikih istorijskih događaja, u miru i s pravom na ličnu istoriju." Mislim da bi ovo bio i neki kredo pun pogled. Apsolutno, to se nalazi u romanu Sasvim skromni darovi, koji je moderna epistolarna forma, s tim što to moderna pod znacima navoda, jer iako junaci razmenjaju mailove, jedan se nalazi u Americi, drugi se nalazi u Banatu, opet osjećate kako ne gubi tu formu nekadašnjih pisma koje su onako dugački. Da li ti se čini da su mailovi uticali na smisao? Meni ne. Na ta fora. Apsolutno ne mislim da je uticalo, baš zato što osjećaš, prvo, nigde nije označeno čak ni grafički kao kako to izgleda, nema tu nekog predstavljanja. To je samo mogućnost vremenskog sleda, da oni ipak mogu da razmenjuju mailove čak i na dnevnom nivou. Da ne mora da čeka 10 dana da mu stigne pismo, pa da onda odgovori, pa taj protok vremena koji je mnogo drugačiji kada se pišu pisma, gde pokušavaš da obuhvatiš nedelju, 10 dana ili mesec dana svog života kada šalješ nekom drugom, a ovde to sve može da teče kao bilo koji chat. E sad, to nije iskorišteno do kraja, ali zato što je on ipak izabrao da priča o prošlosti kroz te mailove. Jako fino, mislim, čitao si knjigu, jako fino i pažljivo on to vodi. Najvažnija stvar je što je meni ovo autentičan dijalog i mene ova knjiga, baš sam je emotivno prigledio, obojca imamo braću, ja imam starijeg brata, 4 godine, i nekako, kad god ima neki odnos između burazera poseban, meni knjiga obično bude i draga, i još kada osetim da postoji neka interna zezancija između njih i da kada šalju jedan drugom, prvo šalju nešto stihovano kada se potpisuju, stalno menjaju nešto, ta potreba za humorom. Nije stvar da sam se ja nasmeo na foru, nego da mi je to nekako blisko i da mogu da razumem da dva brata tako komuniciraju, da nema neke laži, da nema neke patetike. Znači, iako on ima neku sklonost ka patetici Šajtinac, u ovom romanu to nije uradio, vrlo je svedeno njegovo pripovedanje, ne uronite u onaj mrak koji je, znači, ovde gde je gradio to svoje mesto, ovde je nekako izmešteno. Pa i pozitivnije, preokret taj neki. Delo je pozitivnije, ali isto i kao u Huddersfieldu, postoji taj preokret na kraju, gde kada su junaci konačno prihvatili svoju sudbinu i to kao gde žive i kako žive, onda se desi ono kao da su zamenili mesto. Da. Tako da, ajde, samo sam vam rekao tako, neću vam otkrivam šta je to tačno značio. I braća se bolje razumeju na daljinu. Tek kad počinje da komuniciraju iz daljine, ovaj koji je otišao u inostranstvo, on ima više uspomena vezanih za Banat, odakle je krenuo, i to je sjajno. I super je što nemaju iste uspomeni, što se to kao dopunjuje, kao da, ali ti ne znaš šta je stajalo iza toga. Po kontrastirani su generacijski jaz, jer je on stariji od njega recimo 10 godina i stariji brat ima mnogo drugačiju priču, zato što je proživeo jedan rat i imao je vrlo direktno iskustvo sa tim ratnim sukobom, koje, iako on ovde ne pravi od toga neku veliku dramu, kao to je bilo samo 3 nedelje, ali šta je to značilo mlađe
mlađem bratu koji je odrastao u te tri nedelje bez svog starijeg brata, pa onda kakav je odnos prema roditeljima, da su njega više odgajali baba i deda nego otac i majka koji su radili u vreme kad je on bio klinac, i da njegovo odrastanje u tih 10 godina apsolutno nije isto, i to je sad taj deo gde on upliće istoriju, ideologiju, gde on nama poznatu situaciju istorijsku ne imenuje, ali ti je jasno da naša generacija i generacija 10 godina starijih ljudi nije proživjela iste stvari. I da nije isto kada te rat uhvati u adolescenciji, kada te uhvati kada si jako mali, isto, tačno, prosto ima drugačije posledice. I o tim posledicama on stalno govori, i o toj nekoj osjećaju prognanosti junaka koji ne pronalazi svoje mesto tamo gde živi, i neka neprilagođenost njegova, kao kako mesto u kome živi umrtvuje, ali s druge strane i neko prihvatanje tog mesta i te sudbine takve kakve. I ti, da, i te uopšte, ove, te filozofije jednostavnosti od koje dolazi naslov, od one... Da, sasvim skromni i zarovi, da, one šejkerska himna. Šejkerska himna, da. Jeste. Ali zanimljivo je što se svaki put pominješ muziku, a definitivno on muziku često koristi da recimo poveže taj ideološki jaz između generacije, ne slušaju istu muziku, ne gledaju iste filmove i jako diskretno se neke reference pominju. Ovam u jednom romanu, zaboravio sam ko je, Ljermontov, ima junaka koji je Ljermontov, pa se citiraju, čitaju neki pasaži njegove, njegove poeme. Ovde imamo, između ostalog, citiranje zalutalog putnika od Vojislava Ilića, njegov pesmu, koja eto isto ima neku simboličnu vezu upravo sa vrlo tim. Bitno, da, ne znam, na primjer u Jodi, u dramama, često je bitno šta ljudi slušaju, drama Animals, na primjer, grupa The Animals i rock and roll koji oni slušaju, neki likovi ili ta nemačka pesma ili neko ko čita kako se kalio čelik ili u kadri sidu otac Neil Sorski, uvek taj odabir muzike, knjige pokazuje dosta važne stvari o junaku koji prati određenu muziku, o njegovom životnom putu, životnim odabirima ili greškama, gde i kako kako stremi. Sve vreme mi jedna rečenica u glavi koju nikako da stignem da izgovorim iz drame Animals, sad prelazim na tu poslednju celinu u mom izlaganju, kaže jedan od likova, treba, manje bi nam se išlo u pozorište, parafraziram, kada bismo više posmatrali jedni drugi. Znaš, i to je eto ta još jedna njegova stalno ta ideja da posmatraš drugog čoveka, da uvidiš nešto njemu, oni jeste da ga povezuju šajtina, čim kažete, odmah pomislite najčešće na Huddersfield, tako da je Huddersfield, koncentrisat će se malo i na njega i na to kao ta generacija pisac post Miloševićevskog perioda i generacije tranzicije. To jeste, to postoji kod njega, to je važno, ali više od neke ideološke usmerenosti meni se čini, ne znam kako će se tebi to činiti, on samo opisuje stanje, a manje usmeren levo ili desno što tiče nekog rešenja ili ideološke kritike. On se baš ulazi u duboko šta su napravili od nas i zašto i kako su napravili od nas. Tu je paradigma ovog lika, naravno Ivana iz Huddersfielda, i uopšte cela ta priča. Znači, s jedne strane imamo Banat, imamo problem Banata kao njegovog zavičaja i odakle on dolazi i pokušava da razume njegovu istoriju i problematiku, a druga njegova tema važna jesu ti ljudi, njihova sudbina kod nas 90-ih i 2000-ih, ti ljudi posle ratova, njihovih života. I tu su drame Animals i drama Huddersfield i ova treća iz ove knjige o Gigijanke. Preporučio bih vam prve dve, ova treća mi je slabije. Animalsi imaju grotesku, znači šajtinac ima taj humor koji nekad preraste do groteske, koje poveze naravno i sa telesnošću, da ne citiramo definicije groteske različite. Dakle, drama Animals, ideja, zaplet. Članovi porodice su se probudili, majka, otac i stari brat sa životinjskim glavama. Glavom belog medveda, glava ajkule i glava aligatora, i žele da pojedu ovog glavnog junaka Hristifora. Odličan je lik njegov... njegove devojke divne, jedan od razvijenijih ženskih likova kod šajtinca u njegovim dramama. Kraj mi je vrlo, vrlo slab jer se ide ka tragediji, neću vam tačno objasniti šta je, kako se dešava, ali nategnut mi je što se tiče motivacije i objašnjenja. Međutim, sama ta ideja i same ti momenti kad se životinje imaju kao
manifest rata protiv dvonožaca prave životinje koji postaju ljudi. I onda šta je čovjek, šta je životinja kroz humor? A životinska farma. Da, životinska farma na jedan savremeni način, tako da dramu Animals vam sigurno preporučujem. I naravno Huddersfield, koji je meni bio jedan od retkih momenata kada sam doživio katarzu, sećam se da pogledamo sa Josifom Tatićem, sa Glogovcem, tu dramu JDP-u, na da. Snegu, mi smo stali... Ti to volim JDP, tako. Da. Josif Tatić koji se obraćao publici, na, kao šta je radite ovde, što gledate ovu predstavu, vidite, radite nešto, na. Svaki put nosio na džinovska vrata, izlazio, znači katarza, mi smo sat vremena stajali u krugu po snegu i pričali o toj drami, koliko nas je pogodila na jednom ličnom nivou. Mnogi su izlazili poslije te... Student, da, ulazimo za Stokinti, jugoslovensku dramu. A ušli smo za džabe, bunili se što puštaju ove sa FDU-a, neće nas sa književnosti da puste. Kao, bez nas ne biste vi ni imali te drame, to je bio naš, naš rezon. Ali u... Šušnik je odličan, ali Glogovac je tu doktorirao, pokidao po meni. Ta ozbiljnost kojom je on to glumio, ta kontrola jakih emocija i neke mirnoće i prelazak iz nagih emotivnih stanja u jedno i drugo, znaš. Neverovatno. Mene Šušnik recimo tu više oduševio, zato što imam neki trip, ajde sad pričamo kratko samo o da. Filmu, zato što kada imaš zadatak da se prebaciš na taj kanal potpuno jednog drugačijeg čoveka, drugačijeg modela ponašanja i sad svejedno ti ćeš sada da glumiš autizam i ljudi koji to gledaju i koji ne znaju šta je autizam prepoznaće jednu ili dve karakteristike koje su im kao ključne i ako ih ti dobro iskarikiraš ili prikažeš, ti ćeš biti zadovoljan tom glumom. Ali volim kada neko odradi priču normalnog čoveka u svom njegovom ono rastrojstvu, od one velike od dopadljivosti do nekih melanholija, preko ne znam čega god, i Šušlik je isto meni odradio odnosno. Jeste, jeste. On mi je, njega sam upoznao isto kroz pozorište i baš mi je drago što si u filmu, ali ja nemam mnogo filmskih kulture. Da. Za Huddersfield dodao bih samo, meni je taj prelazak od lika, znači imamo Rašu, Šušljika, koji je taj hejter, negativac, negativni lik koji sve mrzi, ima te rečenice, imamo s druge strane Ivana, koji neko ko ne može da iskaže sebe na taj neki način da razume situaciju spolja, na prvi pogled, a u suštini onaj taj koji je čistiji, koji bolje kapira šta i kako je potrebno, da, neki potisnuti rezoner, i devojka Milica od 16 godina, koja ona je upravo u stvari isto rezoner, koja kapira mnogo bolje život stvari, šta je dobro, šta je loše, ona ima moralni kompas, a ne oni koji imaju 30 godina i stariji su od nje mnogo, mnogo, mnogo. I taj korak od Raše ka Ivanu mi je negde korak i u književnosti, znaš, od tog jednog hejtera, sveznajućeg pripovedača, a la Byron, do nekog koje nastaje u jednom fragmentarnom društvu, teže može da se istraže u jednom drugačijem vremenu, to je jedan moment koji bih izdvojio. A i naziv Huddersfield, i da ne, dolazi neko iz te druge sredine, koje jeste, centar dolaze, tu marginu, gde su svi ti pasivni junaci i koji čekaju taj narativ da ih spasi. I simboli su moćni, simbol tog lava koji je kod nas žut, zato što smo ga upišali, tu je dobar moment takvog groteski nekog, a njihov je beo. U Huddersfieldu, i onda opet problematizuje da ni tamo nije sve tako idealno kao što se nama čini. I Huddersfield mu je najbolja drama, po meni sad kad sam isvitao 6 drama i čitao ove, slušao radio drame, slušao sam bre i drame za decu, gde ima lika, ne znam, koji se zove Rovac, koji ima ime Rodoljub Rovčev. Zašto mu je najbolja? Zato što, znači, jedna noć, maksimum životnih pričak, tog taloga emocija druženja, 30 godina, haos u jednoj porodici, haos sve preti da kulminira, odnos između Milice i Raša, odnos između Igora i ovih njegovih drugara, sam Ivanov život, taj njegov monolog, kao da on to izgovori mi je baš moćan taj Ivanov, tako da Huddersfield je mnogo dobra i moćna drama, jedna najboljih naših drama i najboljih Šetinca, i posle ovog detaljnijeg čitanja dalje mi je ovo najkvalitetniji. Baš sad kad si pominjao ideologiju, pronašao sam citat, možda nije loši ipak da pročitate Vokon. Kako promena? Ne, a ne zato što ima ne znam kako unutar vide, pa prvi put uhvalim ti. Ne, zbog čega ovo govorim? Zato što možete da ga čitate kao neku autopoetiku njegovu.
Jer, između ostalog, kad si pričao o ideologiji, da ne zauzima nikakvu konkretnu poziciju, ovdje ima jedan deo koji kaže: bio sam komunista u ranoj mladosti i uspešno sam preležao taj period kako već dolikuje. Onda sam bio liberal, na sreću kratko, najduže sam bio umereni desničar. Sad evo shvatam da sam fašista. Imam samo jedan problem, ne mogu da podnesem još jednog fašistu u svojoj blizini. Znači, to je njegovo sprdanje sa tim, a onda ima im. Kako smo došli do istog, eto, do istog zaključka ipak. A druga stvar koja je važna osobenost, recimo, dela, zato sam mi podvlačio ove stvari, više da mi pomognu da artikulišem misao o Šajtincu kroz njegove reči. Že brbljiv sam, demonizujem, meni demistifikacija služi samo zato da mi demistifikovano mogao ponovo da preslačim u sopstvene mistifikatorske kreacije. Travestiran, kopam po prljavom vešu, ne slušam savete, ne ispravljam greške, uopšte, mnogo je rečenica koje počinju sa ne. I tako dalje, i tako dalje. Sad on se ovde onako trudi se bude malo i duhovit, ali stvarno možete pronaći mnogo toga što jeste neka osobenost njegovog stila, jer se on ovde brani između ostalo toga da to što on ne preslači mnogo te junake i ne pravi neke situacije drugačijim, prosto da bi zaštitio ljude koje je iskoristio kao za svoju prozu, a on sad to objašnjava, pa dobro, šta sad da radim, to je moj metod. Možda bi sad, pošto smo pretresli manje više sve ono što smo mi pročitali, ima tu još ova proza koju pisao za decu, ali možda nešto konkretno, znači ne konkretno, nego nešto ovako šire o njegovoj poetici, šta je ono što se tebi učinilo još dodatno interesantnima da nisi pomenuo o priči o dramama i generalno što ti se ne dopada? Da, pa... Pada mi na pamet Vašović dok sam čitao, ono što sam njemu zamerao oko te distance, znaš, i toga da nema dovoljno mrvica ljubavi za svoje likove, čini mi se da to svakako posjeduje, znači da to posjeduje Šajtinac i on, znaš, on će uvijek da nađe nekome nešto, ili neki ljubavni odnos, ili nekakvu njegovu melanholiju, pa makar to prešlo u patetiku, razumeće, znaš, pokušat će tu ljudsku stranu i tog Raše da nam ubaci preko te njegove pozadinske priče sa tom vezom koju on imao, pokazat će nam, ne znam, i kod tog lika koji je morao da prebegne iz vojske austrijske, naći će i njemu da se on vrati iz Rusije na kraju drame, razumeš? Naći će da ušuška lika čak i određene nesreći, čak i kad neko pogine, daće nam u didaskali opis da je ona, ne znam, bila lepa ili da je vrat bio čist. On posjeduje tu jednu humanost u likovima, onako na nekom toplom nivou koji postiže preko karakterizacije i onda pruža mogućnost tim ljudima da imaju i svoj kvalitetan verbalni izraz, znači taj banatski stiloviti, taj dijalekat, dobra karakterizacija je njegova osnovna osnova. Čak kad su likovi tipovi, uvek ima nešto što je onako šmekeški, što je samo njihovo, što je ume da osveži korišćenje tipova. I eto, mislim da je to nešto što je dobro, a što se pričaš samo na planu pa sad drame, što se tiče drame, nekako ona mi i dalje u glavi, a što se tiče u odnosu prema manama, previše naglih nekih momenata preokreta, da se nešto baš dešava u tom trenutku, ili neko ubistvo, ili da baš se oni sad tad sreću, ili na kraju drame, eto njega kako se vratio, znaš, iz Rusije, eto tog momenta, ta potreba za kulminacijom mi u Huddersfieldu i za razrešenje kulminacije najbolje sprovedena, gde nam je na primjer dat odnos Raša, Ivan je kao provalio Rašu i on mu prenosi u snu, kroz san, to što on vidi, kako vidi da je on negativan lik, da je on demon, da on hrani njegove strahove, a onda nam to najavi, kaže da je to ipak bio samo san, da je on to razumeo. Ne znam koliko sam jasan, samo hoću da kažem, nema potrebe za previše jakim kulminacijama, nekad mi se čini da je to Šajtincu ili stalno ljubavi i preokreti melodramski budu određenim momentima. Zato onda nije srpski Čehov. I tad mu dijalog pada, ali ima mnogo drugih kvaliteta koje sam spomenuo. E sad, ovako ti je utisak na osnovu drame, okej, vidiš, ja sam imao malo drugačiji utisak za karakterizaciju. Kada sam rekao da je spoj Ćirića i Basare, ećemo, to su u meni bila neka poređenja kao neki hibrid,
nisam mislio na način da, tu se razlikuje od Basara, što njegovi junaci nisu tipovi, alegorije, nego da stvarno se trudi da ih izgradi. To, čak i kad su tipovi, razbije to. A s druge strane, ono što mi se više sviđa je bliže ovom maniru američke proze, da ne insistira da nam da celu prošlost nekog junaka, da bi nam objasnio njegove postupke danas, nego nas bukvalno smesti u taj jedan dan ili neku situaciju, jedan razgovor bračnog para, i onda ili neka sugestija ili nešto provučeno diskretno, da tebi malo bude jasnije čime se to oni bave. Zato što, recimo, kad je u pitanju migrantska kriza, govori se o švercovanju između ostalo. Ali jednog trenutka nemaš, kao što ti kažeš da u dramama nekad ume u ovim ranim da ubaci, da se nešto izgovara samo zbog publike. Ono, da. Ovde ne. A ja to baš volim, da onda, iako je jedna krupna i velika tema, on zapravo ne govori o njoj, nego govori o ljudima koji su učesnici. Jer oni kao učesnici nemaju ni do kraja svest o tome možda šta rade i zašto. Ali povremeno izađu neke rečenice koje su takve da prosto shvatiš da se ljudi u jednom trenutku naviknu da žive u nesreći i da oguglaju prosto na to i da stvari koje rade, to je kao, pa mislim, ono, da bi preživeo, čovjek prosto mora da uradi neke stvari. Nije uvek surovo, u pravu si da u tom njegovom pesimizmu postoji neki vitalizam i da na kraju pokušava uvek da izvuče nešto iz toga. U kraćoj prozi možda i najmanje, a ja bih istakao kao jednu od osobenosti svakako i taj ritam pripovedanja. Njegove rečenice su, recimo, kratke, ekonomične, i koliko je ekonomičan na planu rečenice, toliko nije ekonomičan na planu pripovedanja, jer mu nekad previše uzme prostora upravo to opisivanje atmosfere, nekog trenutka, opisivanje tog mesta, i onda jako malo odvoji za te junake. Opet, sa druge strane, takav manir i tok svesti, doživljeni govor, skaz koristi, u Banatoriumu apsolutno iskoristi sve moguće pripovedne tehnike, mi se sviđa kako je onda dijalog proučen. Jer kad vidiš ovo ovako džepno izdanje, ti na ovoj jednoj stranici nemaš nikakve, na momente, crte, niti imaš navodnike, a sve vreme imaš utisak u dijalogu, zato što u jednoj rečenici koja je iscepkana dobiješ toliko toga da je prosto neverovatno, a govoriti na planu, ono, zarezima zapravo odvoji rečenicu. Da. Ali nije eksperimentalnog tipa, vrlo je na taj način svedeno i učinkovito. Evo, kako počinje, recimo, Banatorium. Raznelo, oduvalo, pocrkalo. Kreće se ipak nešto tuda. Mutanti ko ljudi, a ljudi ko mutanti. U kafani ih i ne raspoznaješ. Dece da nema, rekao bi, ovi se iz jaja legu. Ne zadušnice, mrtvi tu obilaze, žive. Da vide ko je ostao. I sad tako ide. I taj ritam ti nekako ti drži sve vreme pažnju. I zato nekada kada pretjera u tome, imaš utisak, znaš kao, kad će nešto da se desi, ja razumem da ti imaš dara za ovo, ali kao mogu bi malo manje. Isto tako nekad malo sklizne u patetiku. Jeste, ja sam to primetio, dešava se. Taj deo mi je možda malo... Znaš, svi moraju da imaju nekog Dragana Draganu, svi likovi moraju da imaju taj odnos prema, odnos prema ljubavi, koji biva čak i nekad nategnut, i možda bi bilo okej i bez toga, znaš, da bude određeni lik. Ali mi se sviđa, baš sam se setio kad smo spremali ovu američku kratku priču, podsjetilo me te neke završetke, znaš, kad sve vreme postoji neka napetost, neki naboj, nekako nezadovoljstvo glavnih junaka, ali ne postoji izrečeno da postoji jedan uzrok, nego ga ti to vezuješ za to demonsko mesto u kome oni svi žive. A onda na kraju proveje neka rečenica da je ti malo jasnija njihova situacija u kojoj se nalaze, i nije dalje, nemaš nikakvih eksplikacija. Taj deo mi se, na primjer, sviđa kako i karakterizacija junaka, kao što ti kažem, što je ipak nešto diskretnije i da nisu svedeni na tipove. Takav je moj utisak u prozi, sada drama je ipak drugačija forma. Da, karakterizaciju odlično sprovodi, njegov dijalog je živ, dobar, pun tih reči koje smo već spomenuli, nekad preteruje sa psovkama, nekad su sasvim na mestu, ali likovim uvek veruješ, imaju, nadovezuju se jedni na druge, to tako dobro teče, znaš, ne znam, razgovaraju, uporno ponavljaju se određene greške, određene situacije, kao mi kad pričamo, iznova se greši, jedna junakinja govori junaku da je on završio stočarski fakultet, on je ispravljen, nije stočarski, nego poljoprivredni, znaš, i zaista jeste živa situacija, živi tok misli, uspomena, doskočica, duhovitost,
onda simbolične situacije su moćne kod njega, kada lik hoće svog prijatelja iz detinjstva, Partizan, onog koji je bio više za neku građansku opciju nasuprot komunističke, hoće, stavi mu štap i ovaj mu govori pucaj, kao pucaj sa tim drvenim štapom, ubij me, a ovaj mu kaže pucao sam. Samo nisam, ovaj kaže nisam osjetio. Znaš, simbolično nam pokaže taj trenutak, odnos među njih dvojice koji se ne može dobro ili ispravno razrešiti i završi scenu. I to je dobar završetak scene sa mrakom koji onda dolazi. Ima, nekad koristi tehniku i paralelnih scena, onda ima dobar repertoar za razvoj radnje i za karakterizaciju junaka sve. Jeste uverljivo većinom čitajući, to bih izdvojio kao kvalitet njegovog nastupa. Iz tvoje sad priče ja razumem da on ipak, da se ipak to razlikuje, jer ja sam mogao na planu proze da shvatim da sasvim skromni darovi ipak i, ovaj, imaju jedno drugačije stilska obeležje u odnosu na ove dve zbirke pa i proze, pa onda i ovaj walk on koji sam se vratio da preporučim ipak. I da li ćeš se na kraju ipak da ga ne preporučiš? Pa ne, mislim da je svakako pisac koga bi trebalo čitati. Ne, ima svojih slabosti i osjetiš kad ga, naročito kad ga iščitaš ovako iscela i vidiš da nije svaka priča dovoljno upečatljiva, dovoljno jaka da bi to moglo da se svede. Ali koji pisac je, brate, ne, apsolutno, početka do kraja pun, jel da? Mislim, apsolutno. Maski smo. I recimo ovoj Žena iz Kuareza i Banatorium ima više eksperimentisanja sa formom, ali ne na silu, osim one priče koju sam pomenuo, gde u drami da eksperimentiše, da. Nije, recimo, nije, ali se nikad ne gubi, nikad se ne gubi fokus, o tome se radi, što da. I kada promeni neki mali, ne gubi se fokus, samo bira da drugim sredstvima kaže iste stvari. Jer sve ovo što si ti pričao o dramama i ovo što ja pričam o prozi, on uvek ima istu temu koju vrti. I možda mi zbog toga samo malo kao, treba mi odmor od šajtinca, od prilike mi je jasno šta hoće da kada. U priči Ljuskar bira da izgovori na svakih par strana, ide recimo 26. jun i sad šta se tog dana desilo. I onda kaže, ne znam, Elvisov poslednji nastup u Indijanapolisu, turska zastava posle 4 veka uklonjena s beogradske tvrđave, u Limi ubijen Pizarro, bez 4 dana minula polovina i ove godine. I sad tako ide. Fora je što svaki put, priča je recimo 7 dana ili 5 dana, i svaki dan ubaci 3-4 događaja koje su svetskog karaktera, jedan koji je vezan za konkretno naš prostor za Srbiju, i ubaci nešto vrlo lično. A onda zapravo taj deo koji bi mogao se kaže kao poglavlje konkretne priče, je zapravo lična istorija. I to je uvek taj njegov odnos prema istoriji koji se vraća i koji samo bira drugim sredstvima da nam tematizuje i da nam pojasni koji je njegov odnos prema tome. Svakako ja više ga preporučujem nego mnoge ove postmodernističke... Ali on beži, ja sam mnogo... On beži od toga, da se drži tog mesa. Očekivao sam da će biti više postmodernisti, da će biti više eksperimentista, ali ne. Ne, naročito kada uporedim sa Srbljanovićkom i sa Milan Marković, koji su najpoznatiji osim njega u tom nekom našem talasu autora 90-ih, početkom 2000-ih, naročito Milan Marković tu najviše eksperimentiše, ali preporučujem ga, to čitajte Šajtinca i na razne načine čitajte njegove priče, drame i priče, drame, knjige za decu, radio drame, možete ga slušati, on je super i u njegovim intervju ima, uvek je pomalo kontraš, ali onako opušten, sedi zavaljen, priča, tako da ima neko... Vidite kakav je profesor, ako nas neko prati, ko je kod njega nešto slušao. To nam naročito kažite, sad bi trebalo, imaš još nešto Šajtinca, ne? Da se dođemo, par rečenica samo o Ligotiju, nedovršeni posao, ako želite da radite nekad u životu, nemojte da čitate ovo kao motivacijnu literaturu, poželjet ćete da ubijete vaše poslodavce. Dakle, horor žanr, čovek Tomas Ligoti po kome su, koji je bio inspiracija za True Detective po nekima, njegov žanr, njegov opus, delo postavljeno u kancelariju, kancelarijski ambijent, roman koji je u stvari sačinjen iz tri celine, prvi se zove Nedovršeni posao, kao i sam roman, drugi deo Imam naručiti plan za ovaj svet i treći deo Mreža košmara, i pored određenih mana, nekih repova gde pisac previše objašnjava, sumira radnju nekih suvišnih rečenica, roman ima jedno dva preokrata koji su me baš razbila i iznenadila,
i poslednji deo mreža košmara je taj idejni sloj gde on pokazuje mrak i talog i jednu prazninu koja postoji na dnu celog kapitalističkog sistema i subjekta koji živi u njemu i ne može da ga podnese i postaje ubica. Neću da notiram kako i šta postoji ubica, je baš ono da se smrzne, da se zalediš i otkriće to šta se nalazi ispod celog tog sistema koji je kao Kafka, samo da je Kafka, Josef K. poludeo i krenuo da ubija sve živo. U totalnom osvetu kreće. U totalnom osvetu, ali kako se sveti, kome se sveti, da li je ta osveta pod njega i pod društvu uopšte izvodljiva i pod njega dobra. Evo samo jedan citat. Šta je to biće koje se nalazi u osnovi svega svih drugih bića? Biće koje bi sasvim lako moglo da ponese ime velika crna svinja. Susrao se sa njim. Roktavom, bestijalnom silom koja je animirala, koja je koristila naša tela da bi se ludirala u svim onim gadostima na koje naiđe, lascivno uzbuđenu u crnoj reci u kojoj je ljudska vrsta samo plutala okolo nalik na komade izmeta. Jedan mrak i jedna ozbiljna nihilistička filozofija na razne načine saopštena sa sjajnom trećom celinom koja je mreža košmara gde se pripovedač povlači i ostavlja ti da osjetiš te košmare, opet snovi su onaj moment koji se meni najviše sviđa, tako da treća celina je pokidala, druge dve su zanimljivi i sa te trilerske strane, ima određenih slabosti, ali Preporučujem ipak Ligotija posle celine i čitanje i zahvaljujem se Behemotu još jednom na poklonu. Da, i možemo sad da zamenimo, pošto smo od ovdje, ja ću pročitam Ligotija, ti čiti Vanatorio. Nemoj prema što će da konkurišaš neki posao, molim te. Ne, s time smo završili. Dobro, ovdje ćemo da završimo video, tako da ništa, pišite nam u komentarima, imate li neki predlog za teme koje bismo eventualno mogli još da obradimo, pa u sljedećoj godini, zato što imamo teme do kraja godine sigurno. Da. Zahvaljujemo se Behemotu još jednom prilikom što nam je udelio ove darove, sasvim skromne darove, ali koje mi vraćamo ovim videom. Tako da ništa, čujemo se, idemo u nekom sledećem videu. Neka neko poklone dovršeni posao i uopšte neskromne darove. Neskromne darove, prihvatamo i neskromne darove. Ćao.